Moram da vam pokažem sad, znači jednostavno ne mogu da izdržim. Nisam mogla da izdržim, sad je uzela ovu jednu čisto da stavim unutra da vidim koliko će da skine i kako. Pogledaj, majke ti, alga je ispraznilo. Pogledaj ovo. Gle. Znači iz ovog... Ovo je ovaj Catrice-ov lipstick. Pogledaj koliko je izašlo na ovoj spatuli, a pogledaj majke ti koliko je on prazan, mislim nema to, ja sam to sve oljuštila, ali pogledaj kako je super što je ovako napravio ovu bočicu da bude skroz providna kao. Kako dobra stvar! Wow, vidi ovo. Znači skroz, bukvalno skroz isprazni. Vidi ovo koliko je u stvari ostalo još malo lipstika. Ovo bukvalno jedan. Jedna aplikacija, ali ipak pogledaj kako je dobro. Hvala moje drage gumine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Konačno je ovo posljednji installment ovih update-ova, mojih finish projekta i slično. Znači danas imamo ovdje ispred sebe bukvalno sve proizvode iz 20pen projekta, mog prvog 20pen projekta za ovu godinu. Dobrodošli u finale, ovo je posljednji video. Imam i playlistu kojeg zaboravim da vam stavim dole u opisu videa, ali imate na mom kanalu svakako, ove, gdje sam poređala sve, znači, panovanja sva koja radim u toku ove godine što se tiče ovako šminke, posebno ima za ovaj paletu, posebno za Project Polish. Tako da ovaj, možete to pogledati, meni je to tako slatko, znači volim tu statistiku, razumeš, da imam taj kao intro, prvi update, drugi, ne znam, obožavam to, obožavam. Tako da ovaj, danas ću da vam pokažem šta sam to sve završila, šta nisam uspjela da završim, pošto ima par stvari, nažalost, ali ovo je bio toliko objeman 20pen projekt, znači ja sam prezadovoljna, znači prezadovoljna turbo i radujem se jako i eto, nemam pojma, znači možemo da krenemo, pre nego što krenemo na očima, imam, snimala sam ovaj tutorial, imam Amrezi paleticu, moju prelepu, prelepu divnu, kako je volim, imam nju, imam ovu maskaru, s kojom nisam zadovoljna uopšte, imam Baby God Blush, ovo divno rumenilo od esensa, jako, jako, jako je lepo, divno, divno se blenda. Ovo sam pravila recenziju i demo. Šta još imam na sebi? Imam Burberry puder, imam Laura Mercier sa setovanje, sve. Nisam uopšte stavila highlighter zato što sam poludila da ovih hipotermije preko eyelinera, znači htjela sam da šljaštim. Danas imam hiper shiny liner i na usnama imam Dose of Colors u nijansi Fresa. Ovako, na noktima da, ja stavit ću vam, jako sam zadovoljna kako mi je ispao ovaj moj manikir. Ovo sam, skontala sam da ušte nisam, znači bukvalno ni pipnula one bela koje sam stavila u Finish 17 by July 7th. I danas sam uzela da ga stavim i tako mi je divan, prelep, ali mi je nekako mi je bio onako, inspirisao me za ovaj. Ovo je Wet n Wild lak od gore, ovaj glitter, kao taj neki French tip glitter, nešto tako sam smislila, jako je dobro ispala. Snimila sam na telefon pa mogu vam pustiti ovdje sa strane. Uglavnom, ovakog mine, pre svega hoću vam kažem da sam jako, jako, jako zadovoljna, znači jako sam happy, jako me očini srećnom i uskoro definitivno možete da se nadate novom 20pen projektu koji će da traje naravno 3 mjeseca. S tim da sad sam trenutno na ovom Finish 17 by July 7th i to trenutno sad planujem. Tako da finale će biti za moj rođendan. Mislim, ne znam da ću baš na taj dan uspjeti da snimim i postavim, ali tu dan vamo namo. Svakako je dotle ga trošim i to je to. Tako da sam sad u tom fazonu tih proizvoda i onda posle toga, naravno 3 mjeseca definitivno prepuštam se na ovom 20pen, pa što jako mi lijepo ide, jako sam zadovoljna, jako se dobro osjećam zbog toga.
tera me na kreativu, znači totalno sam odlepila. Evo sad sam, ako ste gledali moj video Pendant Palette, ovo je nova paleta koju sam ubacila, znači pošto je ova hudina bukvalno već gotova, ostale su dve senke unutra i ona je svako prilično jesenje, tako da malo pauziram. Tako da ovo ću sad, krenula sam da vam snimam opet onako weekly lookove, jako se radujem, sve me to čini srećnom. Uglavnom, kažem, novi 21 project će biti uskoro za koji dan intro, ne final, intro, tako da tome možete da se radujete i to možete da očekujete i da spremate zajedno sa mnom neke nove vaše proizvode. E sad ovako, ja ću da, ne mogu se setim tačno, bilo je to ranije, mnogo ranije, pre 3 mjeseca ili koliko. Mislim da je ovo bio prvi proizvod koji sam potrošila, ali nisam si... Da, ostavila belo, čekaj. Oh my god, nisam sve izvukla da. Ne znam, znači, ostao mi je telefon gore, iskreno kažem, sad bi ja pogledala u telefonu, imam ja u telefonu zapisano sve. Mislim da je i ovo bilo u tom... Ako nije. Ok, mislim da jeste. Mislim da jeste. Nije. Nije ovo bilo vina. Šta lupetaš? O bože, ništa. Kat. Znači, ovako. Prva stvar koju sam potrošila jeste ovaj Essence Lip Mask. Jako sam zadovoljna s ovom maskicom. Super je. To vam govorim, rekla sam i u MTC-ima. To je na nivou bukvalno Laneige maskice. Baš je ta nekako gusta. I super je i ona chili vanili. Onako ona kao shea butter neki... kakao šta je već isto, jako su im dobre te. Kupila sam ovu Catrice, ali nisam je još probala, znači zaboravim stano da je probam. Isto ta u teglici, ne znam. Uglavnom, ovo je prva stvar koja je potrošena i kasnije sam u nju depotovala ovaj fudge lipstick, to sam vam pričala, mislim u update-u broj 2 ili 3, ne znam, ne sjećam se. E da, nisam neka, na sebi imam majčicu iz H&M-a. Da, ovo sam kupila H&M-u, jako volim, ovo mi je tako cute, tako me podsjeća na 90. kad sam ja bila teenage, ovo je bilo hiper popularno, ova sranca, znači, ko zna, zna. Ok, to je bio prvi proizvod, zatim, onda sam potrošila, ja mislim, ovaj balzam, mališa, kako je sladak. Sad ću da ga stavim negdje sa strane i definitivno ću da vas poslušam i da ga napravim kao ukras za jelku da bude preslatko je. Tako da, ovo je drugi proizvod koji sam potrošila, bio je predivan, maskica isto, znači turbo kvalitet. Znači, ne da su im dobre te maskice za usne, stvarno, ono, ove su bile fantastične, baš dobre i ono, uživala sam turbo. Bilo mi je samo, pošto od korištenja valjda od tog balsama, šta već počeli su skroz da mu se, to sam rekla, izbrisale su mu se oči i to sve, onda sam to sama izlakirala sa lakom za nokte, ne znam koliko će se. Evo ga, ja sam to popravila koliko sam mogla i dobro je ispalo na kraju. Mališa je ostao, obožavam ga, presladak je. Zatim mine, šta sam sljedeći potrošila? Mislim da sam sljedeći potrošila ovaj NYX Fat Oil u nijansi Mist Cold. Ovo je fantastično, imam još, kupila sam još par nijansi koje su ovdje negdje. Imam ovu jednu teglu gdje držim te debele koji ne mogu ošte da stanu u taj, debeli su ovi pa ne mogu da stanu u ove normalne držače. Da, imam i ovaj sam uzela. Ovo je nijansa Supermodel i imam ovu brown nijansu. Stvarno su odlični i topla preporuka za njih. Mislim, u favoritima su bili već stvarno. Jako su, kako kažem, gusti i onda onako kada odeš negdje ne iscuri za 5 sekundi. To me najviše ne rekao od lip glossa. Staviš lip gloss ono posle 5 sekundi, 5 minuta, brate, 10 minuta još ja koliko to rođam. To brzo jako se istupi. Tako da ovo volim što traje i nekako mi je ono baš je dobra formula stvarno. Naravno da sam skinula stoper i da sam potrošila sve. To sam vam rekla u videu, vidiš sad to bi mogla da koristim za ovaj sljedeći definitivno. Ovo malo srance su mi stigle, su mi ove špatulice. Ovo sam pokazala sad u nekom videu, nemam pojma, što sam poručila sa
eBay-a, ovo je da uzmeš kad otvoriš i ostružeš sav taj proizvod napolje, odlična, odlična stvar. Tako da to je to. Ako vas zanima, ovo se zove Beauty Spoon, samo kucajte tako na eBay-u i naći ćete, jako je jeftino. Uglavnom, ovo je sljedeće ostalo, koristila sam Turbo, znači sa svim mogućim olovkama i brown i samo njega i baš je divan. Zatim što sam sljedeće potrošila? Mislim da sam ovu Rylan nijansu sljedeće potrošila. Nemam pojma, ovo je divna, divna nijansa koja, ne znam, dosta je, sad to nema, slabo. Ali vidiš kako je neka onako peachy, kajsija, prelepa je, prelepa je. Kako volim taj miris njegovih liquid lipstika. Uglavnom, skinula sam stoper i sa njega i sve moguće oljuštila unutra šta je bilo. Znači, stvarno, baš sam ga ono potrošila jako. Ovo sam baš srećna zato što je to bio taj neki ono malo prase kao limited edition na kutija. I svi ti ruževi unutra, stvarno nekako baš posebno, no, volim tu Shein kolekciju i jako volim što sam potrošila. To je otišlo sljedeće, ubacila sam ga u ovaj labelo, što bio je onako do pola, otprilike, nemam pojma, neka onako sedefasta boja, i onda sam ubacila unutra i onda sam na kraju odatle skinula stoper i sve to počistila napolje. Ove, zato što ovaj posle nekog vremena nije više moglo da se izvuče ništa, onda sam skinula stoper, izvadila šta je bilo, stavila ovdje, pomiješala sa tim lip glossom koji je bio onako prilično biserni, onako na providan, tako da je to onako lepo išlo. To je sljedeće otišlo. Zatim je, joj ne znam sad da li je otišao ovaj lipstick, mislim da je ovaj bio sljedeći. Ovo je allegedly, ovo je toliko divan, divno ovo pakovanje, ovo sparkly i ovo je moj život. Obožavam ga, obožavam. Ovo je onako neka burnt orange nijansica i evo ovako izgleda. Koristila sam ga non stop, koristila sam ga onako all day, every day. Na taj fazon kao tako boju, bez olovke, bez ičega, bukvalno zažmuriš i to je to. Ovo je jako mat, baš je mat lipstick, ali nije onaj tečni, to je nekako ono, ali bukvalno kad ga staviš, to ti je ono kao čudno da je toliko može biti mat. Znači, bukvalno još jači je mat nego Anastasia Beverly Hills mat lipstici, bukvalno. Ovo što imam neku flafu. Ove, ali je nekako, još ono, znaš da stavit ćeš ga i ne pomera se. Pijem nešto, jedem nešto, jedva da nešto se istopi malo. Ne možeš ono da radiš, jel? Ove, kad ga staviš, stavila si ga. Ali u suštini, to je to. Tako da sam baš uživala u toj formuli. Ove, ovdje imam i obeleženu tačku gdje smo krenuli. I onda sam ga bukvalno do sljedećeg update-a potrošila do kraja. Ovo je nešto što bih voljela ponovo da kupim jer mi je stvarno odgovarala formula. Zatim, sljedeće mislim da je otišao NYX HD Puder Finishing Powder. Ja sam nakon toga, naravno kada sam potrošila, vidjeli ste da je bio potpuno prazan i napredak moj u playlistima, te kažem u update-ima. Međutim, kad sam završila sa njim, potrošila, onda sam ga iskoristila za hudinu senku koja se bila hard panovala i nije mogla da se koristi. Ono, bukvalno trljaš četkicu, ono, četkica, brate, svisla, razumeš, ono, ništa pigmenta. Tako da sam je onda represovala u ovaj, kako da kažem, u ovo pakovanje, da bih mogla da je koristim kasnije i zato je sada ova boja tu, a ne puder, ali ste vidjeli da sam ga potrošila u update-u, tako da to je to. Ali ga brojim naravno u empty set, to je otišao, ja mislim, sljedeće. Posle toga mislim da sam potrošila ovaj fake lips gloss, ovo je Catrice, jako loš kvalitet, jako je onako grainy i osjeća se taj glitter, to sam rekla da je katastrofa. Unutra on je bio skroz providan, ako se sećate, i imao je kao neki srebrnkasti glitter, nešto na taj fazon, tako da mi je bio savršen da u njega stavim ovaj lipstick koji se zove, uvijek pogrešim, Pop Fudge, da, Pop Fudge, i
pošto je on isto kao i ovaj Rylan, posle nekog vremena postao jako ono, ne možeš ništa, skinem stoper, bla bla. Onda sam pola stavila ovde, a pola je ostalo ovako, pa sam ga koristila i tako sam potrošila. Znači i ovaj Catrice, ista je bila boja, samo onako formula, naravno smekšala jer je pomešan bio sa lip glossom i više bio nekako onako shiny. Ove, mada je ovaj sam po sebi imao sedefastu završnicu, ali ok. Uglavnom ovo iz kolekcije Thirsty, znači ovo je jedna od njegovih prvih kolekcija. Gde mi je Thirsty paleta? Evo je. Evo je ovde. Obožavam i tako ima divne uspomene, tako me podsjeća na jedan period mog života i kako sam tad, nemam pojma. Znači, baš sam uživala, baš volim što sam potrošila. I to je to. Ovo pakovanje, znači više nigde nema da se kupi. To mi je tako lepo. Uglavnom, zatim, što je otišlo sljedeće? Otišla je ova Golden Rose olovka, mislim. Ovo čudo sam koristila zajedno sa ovim lipstikom koji se zove, oh my god, da, ovaj. I zajedno sa ABH ovim. Znači, zato što su to tako, ovo je tako neka rozita. Jer može nešto da izađe. Kao te neka movi bojica, nešto na taj fazon. I to je tako dobro išlo sa ovim pink, još je bila zima i nekako onako cool neki moment. Sam dobijala mešajući ta dva i to mi se baš svidjelo, tako da sam je tako potrošila. Bukvalno na kraju je ispalo ovo srce, onda sam ga vraćala unutra, znači baš. Njena se je 530 Golden Rose. Baš sam je potrošila ono turbo. Zatim, ajde, kad smo već kod ovog, znači, oh my god, lipstick koristila sam i kao lipstick, zajedno sa lip glossom, mešala sam ga, znaš sa čim sam, od gore sam nosila ovaj koji mi sad u Finish 17, koji imam danas na sebi, ovaj Catrice Tinted Lip Oil. Njega sam stavljala od gore, to što je ovo jako onako tik i onda razbije taj beton da ne bude tako gusta i mat lipstick da ti prija onako ceo dan da nosiš na usama. A kada se koristi sa ovom olovkom Golden Rose, onda nije tako crash pink boja, nego onako dobijem neki ombre i to je bilo fantastično, fantastično. Koristila sam i kao rumenilo. Isto je bio fantastičan lipstick, skinula sam na kraju stoper i sve sam uzela, to jest potrošila iz njega, izvadila napolje, tako da i njega sam potrošila. Pazi, znači to je već tri liquid lipstika, ja sam jako, jako zadovoljna i happy. Zatim četvrti jeste ovaj Nijansa Cork od Dose of Colors, moja omiljena brown. Ovo je, ljudi moji. Kad ne znam šta ću, ja uvijek stavim ovaj. Obožavam ovaj lipstick, obožavam. Skinula sam stoper, naravno, sve oljuštila. Jel kako lijepo miriše. Dose of Colors više onako imaju neki slatkasti, vanila onako miris, ne znam. Zatim, ovo je bitno. Otišla je olovka Milk NYX Jumbo Pencil. I ja imam ovdje... Evo. Imam novu. Vidi kako je lijepa, shiny i butrasta. A ovu staru sam potrošila i to sam beskrajno srećna. Beskrajno srećna. Zarezivala sam je dok nisam došla do ovog metalnog plastičnog dijela, šta je već na kraju i više nije mogla da se zareže. Ovo je fantastično kao podloga, kao base za bilo kakvu, kako da kažem, ako hoćeš neku neon boju ili nešto tako da bude onako vibrant, nemo što sad da se vidi kad je blješti, baš je onako... Totalno, ako je nešto zeleno, bit će hiper zeleno kad staviš ovo ispod. Tako da, svesna sam. Happy! Zatim, još jedna olovka od NYX Jumbo Pencils koju imam još godinama, znači od stare kolekcije. Jeste ova Cucumber i nju sam uspjela da potrošim. Ovo sam koristila i kao base, znači bukvalno sve. Vidi kako je luda. Predobra je boja, predobra. Predobra. Kao neka gušter, lime, green, onako.
I ove, super su još uvek bile, mislim, nisam ostavila nikakav miris, niti bilo šta. Ove, kremaste, mada je ova formula kremastija od ove cucumber, ne znam zašto. I osjetila sam da ova cucumber malo onako kao da se par puta, onako kao da se klima to srce unutra, ali nije mi se slamalo. Tako da vidim da se već počela sušiti i bilo je krajnje vrijeme da ih potrošim, nemoj da mi padaš. Ove, i to sam jako, jako happy. Ljudi moji, koliko ja ove imam dugo u kolekciji, ja vama ne mogu da objasnim. Tako da to je za mene svečani moment. Zatim ovo čudo isto, bože moj, ovo sam kupila pre 150.000 godina, Mekov, neki limited edition je bio, Niko Panda kolekcija. Imala sam više stvari odavde, ne znam šta sam... Dva neka, mislim su dva lip gloss, ali ne znam da li to bilo iste kolekcije, ne bih da. Uglavnom u isto vrijeme sam to bila kupila, ne sjećam se. Mekov Niko Panda lipstick u nijansi, nemam pojma što ovdje piše, Kawaii Party. Ovo nisam nosila godinama, samo zato što je ova boja neka skrndava koja meni nikako ne stoji. Meni, znači, nije kriva boja, ali meni nikako, znači ovo je kao neka, vidi. Di to ja mogu. Tako da sam ja onda miješala sa ovim Corco Dose of Colors, pravila neku blatnjavu brown koja bi meni stojala dobro. I, i otišao je, znači evo ovo je update, ovdje sam krenula, ovdje sam bila na drugom, ja mislim, update-u. I to je to, potrošen do kraja. Ovaj lipstick, gmine moje, tako dobro miriše. Ja vama ne mogu da objasnim, a koliko godina je prošlo? Od kada ga imam, predobra formula, jako, onako je bio, kao kažem, full coverage opaque lipstick, ali kremast, nije bio mat. Zatim, slučajno sam ubacila ovaj ABH, misleći da pripada ovom challenge-u, ovom 20 Pen Projectu, ali nije. Još sam ga i obeležila i sve full on, i onda sam ga na kraju ostavila, rekao, ajde, neka bude, kad sam ga već ubacila, i njega sam uspjela da potrošim. Jaoj, grebu me ove plastike. Evo ga, divna. Vidiš kako se on super slagao sa ovom 530 Golden Rose. Fantazija, fantazija. I njega sam isto mešala sa ovom, oh my god. Ove, super su se mešale te dve. Obožavam tu njihovu formulu. Anastasia Beverly Hills matte lipstici su onako skroz mat, očigledno, ali ne onako da te zateže, ne onako da se sve nešto stvrdne i da su ti usne ispucale. Ove, onako je dosta kremast, iako je mati. Ali, recimo, ovi Jeffree Star, ovo, brate, kad staviš ovo, ne mrde. Ali ono, boja je ono, kao da si stavio, recimo, staviš jedan layer ovoga, ali je boja ono opaque, neprobojna. Ovo ipak malo više ide na krem, naspram ove njegove formule, ali ja sam uživala, super je. I ta nijansa je kis, da, kis. Tako da to je to. Zatim potrošila sam i ovaj L'Oreal True Match u double 2D, 2W nijansa, nemam pojma. Skroz sam ga otvorila. Oh my god. I očistila sam ga unutra skroz. Znači nema ništa, gotovo. Ovo je bila borba. Znači ovo je bila borba. Zato što je ovo bilo nijansu 2-3 možda svetlije nego što sam ja, mada je bila i zima i sve, onda sam tako neke malverzacije, ne ja pojma šta sam radila, da bi ga potrošila. Ovo je bio prvi update i onda sam ga na kraju do sljedećeg celog potrošila. I on je otišao i ovo mi jako drago, što sam ovo kupila pre par godina i stvarno moje vrijeme bilo da ode iz moje kolekcije. Zatim, gmine, idemo sada na stvari koje nisam potrošila. Znači, ovo su svi proizvodi koje sam potrošila. Nisam stigla da potrošim ovaj Dose of Colors u nijansi Fresa. Ja sam kontala da neću uspjeti do kraja da ga potrošim, zato što sam stvarno stavila jako puno ovih lipstika i proizvoda za usne i šta ja znam. Namjerno, zato što toga imam najviše da ispanujem. Ali, mislim, nadala sam se da ću uspjeti, ali ono kao znala sam da je veliki zalogaj. To hoću joj kažem. Nebitno, imam vremena, ubacit ću ga u sljedeći ili nebitno, mogu sve ove stvari koje su ostale da budu permanentno u korpici pa da ih trošim dok ih ne potrošim do kraja. Imam ga danas na sebi, to je tako jedna divna, divna nijansica. Baš onako...
kao ne, baš fresa, baš onako jagoda crvena, nešto između, nije narandžasta, ali je kao neka crveno, sam malo onako toplija, ali svetla. Ne znam, čudna ova nijansa, ali je volim. Nisam to uspjela kao i essence olovku koju sam uparila sa njom, koja je onako ciklama i baš ide na taj neki, ove, te dve se super slažu. Nisam uspjela eyeliner i za ovo je kriva samo neki tutorials paleta, zato što sam, ja ne znam, ta paleta me je opčinila, sam zaboravila sve ostalo i ovaj eyeliner i moj neki plan šta sam htjela. Ove, da, vidi kako mi se sad transferovao ovdje ovaj glitter. Čekaj. Nema veze. Ove, tako da mi se pokvario taj plan i jednostavno nisam, ove, nisam ga koristila. Zatim, nisam uspjela da iskoristim, znači, ovu Jeffree Star Money, ovaj, olovku. I imam još jedan proizvod, mada taj sam unaprijed u startu rekla da ne znam da li ću uspjeti, da je to čisto sam onako ubacila da ga trošim tu i tamo. To je ovaj Shane Nijansa koji sam koristila samo kao ovaj podlogu za senke, ali pošto je dosta tamna, ona nekako mi više ide za jesen kao podloga nego sada. Mada sam ja kao podlogu najviše koristila, znači ove dve, ovaj NYX Jumbo Pencil, tako da nije bilo mjesta za još jedan primer u suštini. I to je to. Znači, manje više, ova četiri proizvoda, jel, su ostala još uvek ovaj, nepotrošena donekle. Mada vidim danas kad sam stavljala ovaj eyeliner, definitivno je pri kraju. Stalno sam morala da ga ono, vraćam natrag i da ga umočim ovaj, u ovu bočicu. Tako da, eto, to je tog mina. Ja sam jako, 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 jako zadovoljna i idemo dalje. Vidjet ćete koje sam to ovaj, smislila neke proizvode za ovaj novi 25 project. Trenutno, kažem, trošimo ovaj 17 by July 7th i to mi je isto onako prilično kreativno i popunjeno. Ona je L'Orealov, trošim lipstick, ne da uživam u njemu. Ivan mi ishvalio pre neki dan, ovaj, kaže, jo, kako ti se dobro stoji taj lipstick, baš mi se sviđa. On redko meni da tako komentariše, po njemu sve boje meni lijepo stoje i on to obožava, ali ako kad kaže baš za neku specijalnu, onda znam da je to to, a to je ona moja omiljena što večno pričam, L'Orealova ovaj mat nijansa koju sam konačno morala da stavim i da potrošim jer je već tool, tako da, ali prilično je identična kao ova kork, bukvalno to je ta nijansa, obožavam kako mi stoji. Tako da to je tog mine. Ljubim vas puno. Nadam se da ste uživali u finalu. I ja, meni je baš bilo prijatno. Uopšte mi nije bilo naporno. Uopšte mi nije bilo nešto da se primoravam. I to baš mi onako dobro držalo. I ta neka disciplina za ono kao da se šminkam redovno. Da smislim nešto novo. Neku novu kombinaciju. Novu četku, novu, nije to bilo tako jednostavno, neki proizvodi neće s nekim četkama, neki proizvodi neće s nekim puderom, neki proizvodi neće s ovim, onda dok ti to ne skontaš kako šta funkcioniše, koja je najbolja ovaj, kombinacija, ne znam, sve mi je to nekako privlačno i kreativno i uživam. Tako da to je to, ljubim vas puno, želim vam divan dan, a mi se vidimo u sljedećem videu.